Kao što je poznato, u Pirotu se već 7 godina uspješno realizuje projekat Znanjem do posla koje finansiraju vlade Švajcarske i Srbije. Mi o tome redovno izveštavamo. Imamo danas lepe vesti za naše građane. Sa nama je Mira Zlatkov, direktorka ZIP centra u Pirotu, saradnika na projektu Znanjem do posla, da čujemo o kojim zanimanjima je reč i kakve su obuke u pitanju. Miro, dobro jutro. Dobro jutro. Vama i vašim gledalcima, pa tako je kao što ste rekli, uspešna realizacija programa već 7. godinu za redom. Mi svake godine imamo na raspolaganju javni poziv, pre svega namenjen kompanijama koji imaju potrebe za upošljavanjem i obučavanjem novih radnika, a samim tim i šansa i prilika za mlade da stiču neka nova radna iskustva, da se obučavaju u kompanijama i priliku da dobiju zaposlenja za one najbolje koji uspešno savladaju ove programe. I upravo su stigli rezultati, da kažemo, zadnjih ovih konkursa, o čemu je reč? Tako je, imali smo nekoliko već komisija koje su odlučivale o prijavljenim kompanijama, danas smo dobili i vest o još novo prijavljenim kompanijama, imamo negde mesta za 15 mladih koji će se obučavati u možda nekih 10 firmi i nekih 9 ili 10 različitih programa obuka koje su odobrena i koji će biti na raspolaganju mladima. Tu su zaista različita zanimanja, imamo CNC operatere, konobare, pomoćne kuvare, agente prodaje, mašinske inženjere, tako da zaista veliki broj zanimanja gde će mladi moći da se obučavaju. Ja pozivam sve da prate našu stranicu Job Info Centar, da se jave u naš Job Info Centar u Bogojavljanskoj broj 3, da dobiju malo bliže informacije o tome i prijavi se za zanimanje za koje su zainteresovani. Da li su kompanije samo iz Pirota ili iz nekog drugog grada, pošto znamo da vi pokrivate i područje Nišavskog okruga? Tako je, od prošle godine smo proširili teritoriju i nismo samo u Pirotu, već i u Nišu i okolini. Sada u ovom krugu imamo jednu kompaniju iz Niša i jednu kompaniju iz Svrljiga koja su takođe dobila sredstva i gde ćemo takođe realizovati ove obuke. I kad kreće ciklus obuka i koliko one traju, i znamo stare detalje da svi oni koji prođu obuke dobijaju, imaju mentore i dobijaju naknadu, ili tako? Tako je, obuke se realizuju, kao što već znate, u samoj kompaniji, delegiraju se iskusni mentori koji će sa njima raditi. Nakon završetka obuke svi dobijaju sertifikate da su prošli obuku u samoj kompaniji, samim tim da imaju radno iskustvo u okviru tog zanimanja i naravno priliku da se zaposle u tim kompanijama. Trajanje obuka zavisi od samog zanimanja, od nekih 2 meseca pa do 4 ili 5, u zavisnosti od složenosti zanimanja. Eto, još jedna lepa vest je da je poziv za poslodavce produžen malo, tako da sada do kraja juna je otvoren poziv i sve one kompanije koje su zainteresovane mogu da konkurišu do kraja juna, bitno je samo da se sve obuke realizuju do kraja godine. Da kažemo da se polako projekat privodi kraju, rekli smo već na početku, 7 godina se uspješno realizuje, ova godina je završna, a vi ste, da niste položili ispit na početku, verovatno ne bi bilo svih ovih obuka, mi smo tome redovno izveštavali, bilo je mnogo obuka, mnogo mladih ljudi je prošlo u raznim firmama u celom okrugu i dobilo zaposlenje. Jeste vi lično zadovoljni? Mi smo veoma zadovoljni, pre svega dokaz da je uspešan ovaj model jeste to što su mnoge lokalne samouprave gde se projekat realizuje prepoznali tu meru i prosto taj model obuke na radnom mestu uvrstili u okviru nekih svojih mera podrške zapošljavanju, tako da će model kao model obuke na radnom mestu ostati da živi i nakon projekta, a takođe nakon završetka ove druge faze koja se završava krajem ove godine se priča i o nastavku, o toj trećoj fazi, naravno obaveštavat ćemo i vidjet ćemo šta će biti sa tim, ali prosto su zaista odlični rezultati na svim nivoima, tako da sam sigurna da će se to u nekom obliku nastaviti, da i dalje prosto ovaj model živi. Da kažemo da je Pelcer obuka na radnom mestu uzeo i grad Pirot.
Jeste, grad Pirot je u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja uvrstio ovu meru obuka na radno mesto za deficitarna zanimanja, tako da mi svake godine, to je u stvari lokalni akcioni plan zapošljavanja od 2021. do 2023. godine i svake godine imamo na raspolaganju ovu meru obuka koja se nadovezuje na program Znanjem do posla. Tu pokušavamo da uključimo i neke kompanije možda koje ovde ne mogu da se uključu u program obuke na radnom mestu, tako da pružimo priliku i tim kompanijama da učestvuju i onima mladima i onima malo starijima koji se prosto ne uklapaju u neke uslove konkursa Znanjem do posla, tako da pružimo priliku svima onima koji to žele. Za 15 osoba je omogućeno obučavanje kroz program lokalnog akcionog plana zapošljavanja grada. Što je zaista isto lepa vest i to je suština celog projekta, da oni koji se obučavaju za određena zanimanja lakše dođu do posla. Tako je, zaista je dobre rezultate dao ceo program. Posle svakog kruga obuka više od 60% zaista ostane da radi. Ono što je značajno da pre svega pažljivo biramo i kompanije koje učestvuju u samom programu, vrši se vrlo detaljno selekcija polaznika. Naš Job Info centar radi karijerno vođenje, usmeravanje, pomaže kompanijama u toj predselekciji kandidata i kada ceo taj proces bude urađen kako treba, onda su rezultati sigurno zagarantovani. I samo još jedno pitanje, kako su vas prihvatili saradnici u Nišavskom okrugu? Sa njima je zaista odlična saradnja, mi imamo kompanije koje nam se već više puta javljaju na ovaj poziv, iz godine u godinu konkurišu jer su zadovoljni ovom podrškom koju dobijaju i prosto je sad ovde nekako model koji oni koriste kada upošljavaju nove radnike. Zaista je dobra saradnja, mi imamo i kolege iz drugih gradova koji takođe rade na toj teritoriji Nišavskog okruga, tako da je i sa njima dobra saradnja, zajednički se dogovaramo, zajednički organizujemo te obuke. Tako da smo zaista zadovoljni. Hvala lepo. Eto, čuli smo zaista lepe vesti iz ZIP centra, kreću nove obuke u Pirotu, Svrljigu i Nišu. Sa nama je bila Mira Zlatko, direktorka ZIP centra u Pirotu.